Tarabe, znaš šta? Tarabe? Tarabe. Tarabe. Čuna. Čuna? Čuna. Mislimo na istu čunu. Pa, valjda mislimo na istu čunu. Sinhronizacija. I pozdrav ljudi, došao na video na Džumbusu, ja sam Cijedan Plaziba, s nama je friško lice Džumbusa, radi se o Mirsadu. Mirsad, objasni našim ljudima na svoj bosanski, što bolan mi danas radimo. Šta bolan, danas ćemo bolan, pogađati riječi bolane, to su takve riječi da to... Jo, bolan, evo ga, počeo si, već ti deloše. Da to, ja... dragi insan, ne može iskonetu šta ću ja te breći. Ajde, lipota moja, šta ti je kušim? Aj, buraz, ne znam. Kušin, ajde razmisli 2 i 2, kušin. Kušin. Ajme, daj neku asocijaciju. Ajme, šta se izvali danas na kušinu? Plaža. Nije. Kad dođem doma, izvalit ću se na takaj, na kušin. Trosjed, dvosjed, fotelja. Kušin, krevet. Što ti se izvali? Jastuk, jastuk. Nemoj psovat. Jastuk. A jastuk? Kušin, jastuk. A, pa ima logike. Znaš ti što znači ibretit? Kako? Ibretit. Ibrkt. Ibretit. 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 Šta se ibretiš, bot? Šta se ibretiš, čoveč? Ka, ono, šta, kvocaš, šta? Ne. Hvalisaš? Ne. Želiš? Ne. Vi znate. O šta, evo, svi se ibrete upravo. A, zbunjeni? Ne, šta... A, blizu si. Čudim. Eeeeee! Pola boda, ako des pokuša... Pola boda, ako des pokuša, još! Lancun. Vajevo... Lancun, daj as... Znaš što? Daj asocijaciju neku. Reću da ima veze sa kušinom. Deka. Pa, plahta! Skoro. Je. Ali mi to kažemo, mi ti za lancun kažem da ti je to ona prozirna deka. Ona skroz lagana. Kako je prozirna? Šta znači lapti? Kako? Lapti. Ono plestit? Ne. Ono udrt? Ne. Evo, već to već drugi pokušaj. A je li u tom smjeru ide? Ne, nije. Kako bi to mogu reći, a da nije očito. To si u dučanu radio, tipa ono, trešno. A, krav. Tako je. A, krasti. Lapti. Kažeš, ukrasti čeč, lapti. Niko meni malo tri, bar ne mi ja... Ja puno kažem... lapti čeč. Ja kažem bilo kad splitsku rič, mi ti sad odmah... Pa i ti mene... A, ti počneš da brajat? Šta je veze sve? Odmah šta me asocira. Evo mi kažem prvu asocijaciju. Pošteno, to je dozvoljena sloboda, znači prva se računaj, šta mi dođe iz duše. Pinal. Pinal. P-I-N-L. Pinal. Pinal. Noktarca. Daj mi, asociraj mi. Znači, sa pinelom možeš nešto raditi sa zidovima. Kist. Yeah. Šta da ti kažem, reši te gaće. Čuna. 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 Mislimo na istu čunu. Pa, valjda mislimo na istu čunu, šta ja znam. Da se upasni kaže čuna, čuna. Misliš na pišu? Piša, da. znaš šta je ovo? Ajde. Fažol. Fažol! Fažol. Fazan. Šta je fazan? Fažol jedeš. Jedem fažol? Da. Jel ga jedem sa žlicom ili viljuškom? Pa ja sam ga jedan sa žlicom. Ti ga jedeš sa žlicom. Mislim, ja ga ne volim, ali fažu. Od njega te pušta, sve izlazi iz tebe. Znači grah. Evo, grah. Ču, ja ga jedem, kaže žlicom. A koga jede viljuškom majke? U basamaci. Ja znam šta su rahat lokumi. Ja te pitan za basamake. S tim ideš na druge nivoje. Ne u igrici, nego ovako. U život. Da se popneš negdje. Basamac. Basamac. To imaš apsolutno svugdje. Za penjac. Da. Na neke levele. To si danas... Je za mount climbing. Danas si to koristio. Ja danas to koristio. Da, danas si to koristio. Lift! Ne. A skale? Stepence. E. Da. Skale, stepence. E, vidiš, brate, a? Portugal. Portun.
Puerto Rico, je. Daj me asociraj, Boži čovječ. E, ajmo ga čekati u Portunu dok ne izađe. Ajmo ga čekati u gradu. Nije. Ajmo ga čekati u Portunu dok ne izađe. Ajmo ga u autu. Nije ga, zva se prijatelja, ta mamu pozvoni, a i čekaš ga u Portunu dok ne izađe. U Haustor. Haustor je... Ono od zgrade, onaj ulaz. Aj je. Eto, ajmo reći, da. Ima se Tuckerići lakše nekako. Tarabe, znaš šta što? Tarabe? Tarabe. Tarabe. To je nešto vezano sa prozorima. Sjećaš stare mobitela? Pa, na probaj tipke. Probaj sjeti koje sve tipke imao. Pa sam imao, nazovi, poklopi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, skale, ljestvica. Skale! Ljestvice. Da, tarabe, ljestvice. Tarabe, ljeste. Znači, znaš ovo kad upisuješ iz jedice 101, oni kažu tarabe, a ne ljeste. Ovako, jedna jednu riječ. Ajde. Kako ne ide? Škure! Škure, škare! Nije. Već čim? Škure su ti, one su ti stare, nemaš i u ovi današnji zgradama i stanovima. Možeš ih otvoriti. Prozor? Mali prozorčić onaj. Otvor od prozora. Špijunka. Ima veze sa prozorom, ali šta su točno škure? Roletne. Loretne. Osmeh. Dobro, šta je na kraju? Pa ko će objasno si oni stari drveni za otvarat prije prozora. Pa loretne je to sad. Nije, loretne su ovo. Pa ja zato kažem lorete. Ne znam više kako se kažu produkcija, lorete. Produkcija, jesto. Produkcija, rolete. Ne, ali kad drvene, imate drvene rolete. Je. Evo, zadnja riječ od mene. Čekaj, mogu li proguglat sam da vidim jel to? Fasunga. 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 Zmija. Ne. Fasunga, to... To ti je, to ti je... Dođeš kuć puna fasunga. Frižider? Ne, dođeš kuć s tim. Aaa, hrana neka. Pa ima veze s hranom i to sve. U dućan ideš po to. Ne znam, mislim da li ti kužiš da ti kad odeš u dućan, ti uvijek dođeš većinom s punom vrećom. I kako se to sve zove? Spiza! Šta je spiza? Namirnice. E. Bravo. Da, namirnice. Ljudi moji, da bi to što tiče ovoga videa, kažem, znate, ja sam pobjedio, a vi pišite u komentar čije su riječi bila zabavnije. Stari moj, stavi, molite da je neriješeno, sam stavi ono infinitiv, onaj, znaš. Pa bilo bi super da vam pišete u komentar šta bi ti li iduće od mene i mislila, pa bilo super, nekao bi pogađamo riječ kom će nisu naše. Ja sam uvijek javim španjolski. Španjolski. Možemo ima serija da učimo španjolski svi skupa. Muchos gracias, mi amigo. Hola amigos, if you like us this videos, at the end of this videos, press like us, press or subscribe us, and das is dos. Leave commentaros. Commentaros, das is dos. This was Mirsados, Lucianos. This was Lucianos, y adios. Y... Adios, mi amigos. Amigos, more cupanos. Aj, čao. Ako se želite preplatiti, uprite vamo. Nije ovde. Ne, vamo. Ovde tu je, viš da je tu. Dobro, ovdje je video koji ti ja preporučam. Ti koji me preporučaš, a ovo je zadnji video, tako? Ja preporučam za je. Je li tu zadnji video? Je. Dobro, eto me.